Ima li ljudi šta lepše na ovome svetu? Mere me za moje oči Lamborghini i pogledajte. Vidite ovo. Da li nešto postoji lepše na svetu? Meni nije jasno zašto ljudi protraće život u nečemu Lamborghini. Gospode, Bože, koliko je ovo prelepo uživo. Nije na snimku kao uživo. Ne mogu da vam opišem. Auto je meni do pojasa. Evo, pogledajte ovako. Malo iznad pojasa. Tu negde u visini bubrega. Gospode, Bože, kako je lepo. Pogledajte kako se otvara. Au, OMG, OMG. Ima i kameru pozadi. Nije mi jasno šta ljudi imali šta lepše od mora i... Ćao društvo!